Ko sam ja, ni sam pojma nemam. Ko sam ja, to nanosi bol. Ko sam ja, kad bih znao bar zašto pevam ovu glupu stvar. Ko sam ja, Ko sam ja, šta smo mi? da li riba sam fina ili Morska sam neman. da identitet otkrijem, još uvek nisam spreman. Ja nemam. Ko sam ja, Moram saznati to. ko sam ja, dobrica, I zlo. sa toliko raznih lica, zaboravljam na sve. Ni svoje pravo ime ne znam, zazvoni spasi me. Ko sam ja? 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 Halo? Halo? Z kim ja pričam to? Ne bih znao.